Evo kako je lepo. Evo nas u karavanu u Balaton. A sad je mnogo manji vodostaj. Pre jedno dva meseca kad smo bili, bio visok vodostaj. I nekako mi je bilo lepše, bistrija voda. Sad je nivo vode opao. Ima više trave. Primećuju se oborena stabla. Inače je prelepo, voda je mirna. Prelepo je za veslanje. Ispred nas izleću samo čaplje, patke, rode. Čak smo videli i par malih orlova, mišara ili šta li je već to. Tako da je stvarno netaknuta priroda. Šteta što se malo ne čisti. Inače, ako se ovako nastavi, pretpostavljam da će se vremenom natrpati. Što od oborenog drveća, što od trave koja raste ovdje. Sreća je pa kad je nizak vodostaj, veliki čamci ne mogu da uđu. Može samo ovako kanu, kajak, sup, daska i slično za prave ljubitelje poezije. Da ode samo inspiracija da pišeš pesme, ko voli poeziju, ko ne, uživat će u prirodi. Moja draga snima, evo vetar pojačava, ali to se unutra u kanalu ne osjeća. Tako da je pravo uživanje veslati ovuda, kanu samo klizi, otvora skoro da i nema, tako da se i ne umara.